ludilo. Moramo šofera da snimim, obavezno. Da vidimo ovaj šofer ili. Dobar dan. Kako se zovete vi? Šofer Zvali. A vi se prošle bavite s ovim, je tako? To mi je glavna profesija. Glavna profesija. A ovo mi je neki rođak, je tako? Tris. Dobro je. Sad idemo malo kod njih tamo da vidimo kako oni ovo. Tris je mnogo dobar čovjek. Dobar čovjek. E, dobro, da vidimo. 76 u tabu. Vi, gospodine, kako se vi zovete? Odakle ste? Ja sam Drmarsko Okić. Ne, ne, vi, gospodine, u roza majici. A, ja sam vam ovdje pomoćni radnik. Pomoćni radnik. A vi, vi ste drvoštečar? Ja gazda Drmarsko Okić. Imam 3 hektara šljiva. Ovo nam je 78 stablo. Sad, 78? Jeste, ovaj majster, malo profesionalac. Sad im bavim se već. Ja ne mogu da verujem da je baš 78, ali svaka vam čast ako je toliko. Jel to radite već 2-3 dana ili to od jutra? Ovo je drugi dan nam danas. Drugi dan? Yes. E pa dobro, ako je za drugi dan. Rekao da niste od jutra sto... Gledaj kako majster drma. Gledaj. Ajoj, ajoj, samo opada. Pa nema, lomi se. Ovo je ludnica, joj, koliko, a koliko je opalo. Još da drva neku... Vi ste ovdje domaćini, ili tako vi? Drmo neku višnju i malinu. Jel mislite na drvo ili na neku ovakvu osobu, mislim, živo biće? Pa dobro, ovo stručno se radi ovdje, ovo je profesionalno. Ovo se profesionalno radi ovdje, nema šta, jebe. A ova traktor je Ursus, jel, jesu? Njemački. To je beloruski. A? Nek bude... Poljska. Nek bude njemački. A ja, Belorusija je Belorusija, a Ursus je... Pa tu ne ide, dobro. Komši, komši. Bude njemački. Jel imate vi još ovi šliva ne ide, gospodine? Ali ima, ovo je jedan deo, rekao sam 3 hektara ima, ovo je 3 jedan hektara. Deo od pola hektara. A znači još 2,5 hektara imate? Aj, gospodine, to ću morati poslije da vidim da snimimo i to. Op, op, op! Koliko ja kom kidaš ti? Ti si ovaj nemački traktor kako si kidaš ti. Ne, ali ovaj, ovom patent je stvarno odličan ovaj. Ovo je stvarno odličan stvar. Što se tiče voćki, najviše volim da trese i... Ne, ovo radi ekstra. Ne, ovo stvarno drma. Eka i jako dakle na već. Koliko ovo? 3 minuta, 3,5 minuta, je to dosta? Dosta. Za YouTube? Ovo je malo za višnju i za malo, a za šljivu je tamo. Nego ovaj mi se ovdje okreće stalno, neće mi prikaže facu ovaj, ovdje gospodin ovaj što radi. Ovaj nešto se obrazio ovaj gospodin je. Ja sam imao tresač kao momak. Drage mi možete bilo tresač. Da, to da. To ste u pravu 100%. Eno ga penjač, ono je penjač ono. Ne, ovo je stvarno, gledaj. A ne, nemojte toliko visoko, nemojte toliko visoko. Ovo je ekološko, evo je. Ipak aluminium zagađuje i zrak. Aluminium zagađuje okolinu, a ovo su... A ovo je nosač ovaj. Ovo gospodin, ovo je nosač, doturač. Ja sam zatezač. Zatezač. On ga nateže. Znači to se tako zategne tu šiva he. Za drvo i posle... I on ga iz drma. I posle ovaj tamo vuče drma. He. A ovaj poteže rukom, ne? Ne, ja samo zatežem rukom. Zatežete rukom. I dotežem i pritežem. Pa dobro, znači ovo sve ide na isti fazon posle, tako? Da. A evo što otpada ovo je nemoguće. Kako drma ovo je, evo. Evo ovo je opalo, dosta opalo. I grane, i drvo, i sve opalo. Ajmo lazat. Dobre. Neće. Ovo mi smo da odemo.
Na svi ti ili tri. Ne znam na kaj.